Mi čekamo svi ovde, još uvek nemamo informaciju da li će gospodin da dođe, treba dođe u okrug, imamo neku nezvaničnu informaciju da je pre neki dan bio ovde. Niko od vas ne zna. Evo pogledajte, mi smo ono večer kad smo bili ono večer, jedan taksista, ne, nije taksista, samo što nije sleteo dole. Vi kažete da već nekoliko njih imalo problem. Da, tri auta smo vodili odande. Gde? Pa jedno dole, pored znak, ispod znak dole. Pa da, tamo je bilo više vode i razlika u nivou. Da, vama, ne vidiš to vam u rupu. Odavde, donde. Gde baš kamion tu? Da. Znači, to treba se reći, neki zađu iz opštinu, neka rešavaju, imaju papiri su kod njih, zna se kvi su kanali bili, kde je prolazil Dunav, kde je prolazila Sava, Nišava, sve znaju. Samo se možda pravimo ludi i svaku godinu snimamo i dosađujemo sami sebe. Dosađujemo. I dalje plivamo. Sad se vidimo, pa do godine opet će se vidimo. Pa dobro, ali sad treba trajno da se uradi. Pa neka, drago mi je. Nama svima, celo naselje pliva u vodu. Celo naselje, neka reše na nivou. Kako vi zovete ovo naselje? Juč sam... Novo naselje Blato, novo naselje. E, juč sam čuo, da, juč sam čuo malo neke zvukove. Oni gore i vi dole, ima li toga? Nema toga ništa, nema razlika. Crvena jabuka. Naselje Crvena jabuka. Novo naselje, ga svi zove. Ovo Crvena jabuka. A ono gore Blato. Lopašnica i Blato. Blato, Lopašnica. Pa dobro, ovaj Veljković je i vama predsjednik. Pa jeste. Pa da. A što juče malo nešto sam osetio tu neku liniju između vas i njega? Aha, vi gore kome... Ne primećujem ništa, neku razliku, da neko je nešto vrže, neko rasizam. Rasizam ne stoji, ali... Ne, daj Bože da nije tako. Da. Ne, korektno li su odnos? Ništa, s nikim nemam ja, niko. Ne, ali u smislu... Svako šta misli... Ovi trujice imaju. A? Oni su u sukup sjedna. Ovi trujice preko puštos. Ovi? Da. Oni su... Ne, ali uče... Ima seljačka posla, ima svuda i bit će do kraja dok smo živi. Znate šta sam primetio? Da... Zato ja kažem, vlast ima zakon po zakon, geometrije, ovo, ono, po red i rešavajte.